posebno ljudi, vi gledate novi video, a danas radimo jako glupo glupe viceve. Znači, gluplje viceve nisam mogao da nađem od ovih, tako da možemo da počnemo. Tko pod drugom, ovako, slušajte, ovo je na hrvatskom, pa izvinite ako nešto fulam ovdje. Tko pod drugim jamu kopa, neće u kopajve. Sasvim glup vic. Ovako, muž i žena. Mladi bračni par ne priča već 3 dana. Četvrti dan žena nađe na stolu papir na kojem piše: probudi me sutra u 7 sati. Tvoj muž. Sutra se muž probudi u 9:30 i vidi papir na kojem piše: probudi me u 7 sati. Tvoja žena. Također glup vic. Ovako, ovaj vic se zove Facebook. Čak Norris je dodao sam sebe na Facebook. Ja glupje viceve nisam mogao da nađem. Evo, majke mi, stvarno dojeg. Evo ga još jedan. Ovo je zanimljiv. Ptica. Idu Mujo i Haso. Cesto mi Haso kaže Muji. Hoš da ti kažem jednu zagonetku. Reci, šta je to kokoš? Jest golub nije. Koga je to, koja je to ptica? Ja mislim da je vrabac. Nije budalo jedna, to je pingvin. Onako, tu je fora, nije smešan vic, ali koliko je glup, mora se nasmeš. Ovako, posao. Zaposlio sam se u mesnicu. Radim kao šunka. Evo, ovako će im biti vac ako nastavim da čita ovakve glupe vice, ovakva. Ok, možemo da nastavimo. Kilometraža. Koliko ima od Kaknja do Sarajeva? Pod A. Da, pod B. Ne. Previše glupo. Evo, pogledajte i sami ovdje. Će se fokusirati ovo. Evo, valjda se vidi. Ako se ne vidi, briga me. Da, vidi se. Ovako, idemo sljedeći vic. Koliko je Chuck Norris uradio sklekova? Sve. Ne, ja sam ono gluplje vice, nisam mogao od ovog da nađem. Ovako, idemo sljedeći vic. Dve paprike. Sede dve paprike na prozoru i ljute se. Ovo treba da bude kao video, pokušaj da ne započeš od glupih viceva. I sad mi upravo siže snap. Ovako, baba i miš. Ušla baba u špajz, vidi miša i kaže: piš, mačko! Miš sav prepošten pobegne ispod police, sretne drugog miša i kaže: nemoj da ideš tamo, brate, onaj deda je lud ko struja. Oj, pis, mačko, oj, miš, kaže ono, deda, ovo, baba. Preglupo. Stvarno preglupo. Ovic ima samo glupo ime. Tako da ne znam na što se ovo misli. Ovako. Vic se samo zove šta? Pita konduktor osobu u autobusu. Jel imate kartu? Ovi kao pita: what? Ovi kao: kartu, molim. Ovi: excuse me. Ovi kaže: kartu! Ovi: I don't understand. Ovi kaže: your ticket, please. Ovi kaže: šta? O, Bože. A to je ono stvarnost. Uđeš u autobus bez karte. I on te oni kao pita: e, imaš kartu? Ovi ti kao na englesku: what? Kao: karta, molim, ti zapraviš da si Englez. I onda on kad ti kaže na engleskom, ti kao na srpskom: šta? Nisi ti razumeo? Ovako, idemo. Jedan čovjek utovar veće sa krompirima u kamion. Nađe drugi čovjek i pita ga: šta radiš? Cepam drva. Kako cepaš drva kad utovariš krompire u kamion? Pa što pitaš kad vidiš? Ovako, ja pokušavam ovih hrvatski prevede na srpski. To ne ide nikako. Ovako. Voditelj. Šta znači vi ste pesnik? Gost. Pa da, ja sam pesnik, voditelj, amater, gost.
Mater. Nije, ona je domaćica. Malo oko bašte i tako. Ovako, crvenka pa. Ide crvenkama šumom i setne vuka i ni pet, ni šest, nego sedam. Pregupo, pregupo, pregupo. Pita momak svoju devojku, jesi li hodala s nekim drugim pre mene? Ne, svi su imali auto. Ok. Kako muvama odrediti polo? Žena ulazi u kuhinju i zatiče muža kako stoji sa muholkom u ruci i zvera po kuhinji. Šta radiš? Lovi muve. Jel, jesi li ubio koju? Da, tri mužijaka i dve ženke, odgovorio. Žena ga upita, kako znaš razlikuješ muške od ženskih muva? On odgovara, tri su bile na konzervi od piva, a dve na telefonu. Ok, da znate ako vam je, ako u stanu ili kući imate pivo i telefon, prepoznat ćete onda lako koje muva muško ili žensko. Lako. Ne kupujem, ovaj vic se zove cipele. Ne kupujem više cipele jer sam pao na kolena. Glupo, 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 glupo. Idemo dalje. Poker. Igraju Chuck Norris i bog pokera u jednom momentu bog reče all in, a Chuck Norris na to odgovori yes. Ok, ne znam šta kažem na ovo. Evo, pročitite sami da vidite koliko je glupo. Evo i tu. Poker. Eto tako. Sad idemo na sledeći vic, narodna. Ko rano rani, sam u nju upada, ali ćud nikad. Ovo zbukalo tri poslovice pomešane u jednu. Ko rano rani, sam u nju upada, ali ćud nikad. Mnogo glupo, ne razumem. Ko rano rani, treba da ide onda dve sreće grabi, onda ko drugom kopa jamu, sam u nju upada, vuk dlaku menja čudnika. Mnogo glupo. Ok, idemo dalje. Joker. Chuck Norris je Mirku Miočiću Joker. Zovi. Glupo, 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 glupo. Ovako, evo nas na drugoj strani. Himna. Koja je himna impotentnih muškaraca? Mili Bože, a što mi ga nema, joj. Možda ovo nisam trebao da pročitam. Chuck Norris je toliko brz da te istuče jučer. Juče. Momak pita devojku u koju je nesrećno zaljubljen već duže vreme. Reci mi iskreno, kakvi su moji izgledi kod tebe? Pa eto, drugi su po redu. Pa eto, drugi si po redu. A ko je prvi? Sve jedno ko. Ako se vi nađete u ovoj situaciji, samo ostavite tu devojku. Eto tako. Ovako. Vrenje. Objašnjava srpski oficir vojnicima. Voda vreje, vreje i kada dođe do 90 stepeni, počne da isparava. Svima je jasno, samo Milutinu nije. Šta ti bre Milutine nije jasno? Nije mi jasno, ono 90 stepeni. Ja sam čuo da voda vreje na 100 stepeni. Ode oficir u drugu prostoriju i ubrzo se vrati. Imaš ti Milutine pravo. Ono 90 stepeni se odnosi na pravu ugu i trougao. Ne, ne, ako mi najde još neki tako glupi, glupi, glupi vic. Ne znam. Ovako. Blizina. Bliže je preko brda nego pješke. To malo ime. Bliže je preko brda nego peške. Ne. Ne, ne, ne. Nema glupih viceva. Glupih od ovih. Šta je ova... Što je ova šala akustiča reče devojka partneru? Plesući sa njim. Jes, jes, i meni se kliže. A, što je ova sala akustična? Mnogo glupovice. Ovako, sad dobro čujem. Ovo je kao, vidite, ovdje kao... Ovo je vici kao hot. Evo, sad ćemo da vidimo kako je hot.
Baba otišla kod doktora i kaže: doktore, kupila sam novi sušni aparat. Odlično, inače kako vam je muž? Ma jeftino, samo 20 maraka. Ok, ovaj vic je bio dobar. Sljedeći vic se zove Don't Worry. Ovako. U križaljci. Imaju kometaša dvoje četiri slova. Don't. Aha, kao u križaljci. Križaljca je valjda ona ukrštenica. I onda imaju kometaša voj, kao. To je ime kometaša, onda kao četiri slova. I on je napisao don't. Čak. Evo sve, ali Čak Norris tvita na Facebooku. Ja glupio vice od ovoga, nisam vidio. Brazil. Ok, ovo će možda biti dobro. Brazil je osvojio afrički kup. Nacije nakon što je u sinošnjem finalu savladao Španiju. Sljedeći vic je duh. A ukolki je... Pogledajte samo ovo sad. Ovo je tu. Da mi ga fokusira. Duh. Sada čitam njega, ajde. Ti duži su već novi. Posvađali se muž i žena... Posvađaju se muž i žena za godišnjicu braka i muž reši kao pokon da iznajmi teren za golf. Aha, proslavljao i muž i žena godišnjicu braka i muž reši da kao pokon iznajmi teren za golf i opremu. I tako oni igraše golf i u jednom trenutku žena udari lopticu i ona ode daleko u šumu i ču se lomljiva stakla. Ovako, oni brže bolje dotrče do mesta kad ono koliba i u njoj razbijen prozor. Oni su ušli unutra se izvine kad pored prozora sedi čovjek, a na podu razbijena lampa. Muž i žena se počnu izvijavati, a međutim ovaj čovjek ih prekide i kaže: nemojte se izvinjavati, pa ja sam duh iz lampe. Ja vama treba da se zahvalim što ste me oslobodili. Posle 1000 godina robije. Eto, ispunit ću svakom po želju, ova treća da ostane meni. Ovi se na to slože i muž poželi ogromnu vilu sa bazenom. Na to će duh, nema problema. I on njima pucne prstima i kaže: eto, sad vi imate vilu umjesto one vaše kuće, a šta biste vi želeli, gospođo? Žena kaže: ja bih u garaži imala svako po dva automobila. Nema problema. Jel mogu ja sad moju želju? Ako može da odem na sat vremena sa vama, gospođo, gore na... Ok, ovo nije family friendly da pročitam. Ovako. Gospođo, da odem gore na... Jer mi ipak nije bilo 1000 godina. I ovi pristanu. Nakon sat vremena upita duh: gospođo, gospođu, niste mi rekli koliko imate godina, ona će 36, a on će na to: i još verujete u duhove. Ako vas zanima šta je ovdje pisao, mogu vam... Evo, pokazao sam na brzinu, ne znam da li se to sve pokažem, ali dobro. Ok, i još jedan brzi vic, i to je to. Ima ovaj jedan hot vic, i... Ovo je kao jedan duži. Ajde, duži ćemo. Došao seljak sa sela u grad sa kozom. Kako se bližila noć, odlučio da prespa u hotelu sa 5 zvezdica, a kozu pripe pred sami hotel. Kada je ušao u sobu seljak, ko seljak, lego je odmah na pod i tu prespavao. Sutradan otišao je na recepciju da plati sobu. Seljak: koliko sam dužan? Recepcionar: 20 eura. Seljak će ti ljuti to. Kako 20 eura? Pa sam prespavao. Pa 5 eura ti je krevet. Seljak: nisam spavao na krevetu, već na podu. Novim recepcionar: mogu si, ali nisi. 5 eura ti je piće u frižideru. Seljak: ništa nisam pio. Novim mu kaže: mogu si, ali nisi. 5 eura su ti peškiri što koristiš. Ali nisam ništa koristio. Mogu si, ali 5 eura ti je usluka. Ali nisam nikog zvao. Mogu si, ali nisi.
Seljak će ti ljutito njemu. E, hajde sad ti meni plati 20 evra što si mi kozu... Da je kažem ovde šta, opet je južna reč, opet je južna reč. Šo si mi kozu, da ne kažemo šta, ovaj mu kaže začuđeno. Ali ja je nisam... Ali ja je nisam uradio to što sad pokazao, seljak. E pa mogo si, ali nisi. I to je to od tog vica, mnogo glupi vicevi. Nas se ovo više snimam, to je to dok vide nas tu želi, a mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!